Dobar dan vam, najljepše želimo jedan baš inspirativan sat, zbog toga što je umetnost govor koji živi izvan svakog vremena i svakoga razume i u toj istoj umetnosti možemo da se ogledamo kako davni, tako sadašnji, a boga mi i budući. Definitivno umetnost zbira i pokazuje sve ono što ostaje iza nas i zato su ti ljudi umetnosti tako važni. Ako mene pitate zaista, povodom konkursa za kolektivno izlaganje na temu Iluzija, koji je inače otvoren do 17. aprila, specijalno izdanje sa podnaslovom Buđenje. Inače je 4. konkurs po redu i tako je divna prilika da možemo u Etru Rock Radija da čujemo divnu umetnicu i profesorku Anu Marinović. Draga Ana, toliko mi je lepo čuti tvoj glas u Etru Rock Radija, ipak je stvarno poimanje umetnosti ovog grada meni povezano sa tobom. Tvoja umetnost je nekako deo njega i mene u njemu, stvarno sam uz tvoju umetnost odrastala. Dugo se mi znamo, pa najpre da ti poželim dobrodošlicu carice. Pa hvala Kaša, puno. Mnogo si me obradovala ovim pozivom i ovako da kažem, malo sam nostalgična, sjetila sam se lepih vremena i naših druženja i baš si me obradovala. Joj, meni je baš veliko zadovoljstvo, a ti ovo vreme ulepšavaš boga mi mnogima, jer tvoja lepota grafičkog dizajna je stvarno nešto i tu je u tvojim rukama odavno i kao umetnica i kao profa taj lepi krug stalno nekako ispisuješ i baš mi je prirodno bilo da sa tobom najavimo konkurs za izložbu tako otvorenog karaktera i tako sjajnog imena Iluzija Buđenje i to prema tvom autorskom projektu. Stvarno svaka čast i moram odmah da te pitam dve stvari. Kada kažem otvoren za sve umetnike, mislimo da su tu i studenti i umetnici koji nisu članovi Ulusa i Ulupuca, je li tako? Tako je, Kaća. Hoću samo da kažem da je Iluzija 4. izdanje, znači 4. godina za redom, ali ove godine smo dodali na taj naziv i ovo buđenje, onako simbolično, u skladu sa dešavanjima trenutnim, jer vreme je da se budimo. Apsolutno. A da, što se tiče učesnika na konkursu, znači svi su dobrodošli da se prijave, nije uslov da su akademski obrazovani umetnici, mogu se prijaviti i studenti i amateri, bitno je samo da prođu to žiriranje koje mi obavimo kada stignu se prijave. Naravno. Znači da kvalitetom svog rada naravno zasluže svoje mesto. Apsolutno, pomenut ćemo i ko je žiri, nego ono što je takođe jako lepo, konkurs je otvoren, dakle da konkretizujemo za umetnike likovnih i primenjenih umetnosti, čiji su radovi nastali kom tehnikom? I tu pozivam umetnike da se prijave sa najraznovrsnijim tehnikama. Volimo da vidimo ceo spektar tehnika, kao što su crteži, slike, akvareli, grafike, kolaži, digitalni radovi, mozaici, skulpture, kostim. Divno, fotografija. Ja sam propustila valjare, da ne zaboravim, njih obožavamo. Tako da, svi su pozvani da se prijave, pa eto, vidjet ćemo ko će proći, zavisi, kažem, od žiriranja. A mnogo mi se dopada čitav koncept i posebno to ime, a umetnost je zaista pokazala kako je istorija, često jedino je umetnost verno svedočanstvo onoga što se događalo i događa i umetnik je taj koji je svedok. Ova izložba, opet kažem, divnog imena Iluzija Buđenje, ima neku svoju savremenu inspiraciju, putokaz, neko svetlo. Tako je, da, umetnost je stvarno uvek imala tu ulogu da bude svedok, verni svedok dešavanja trenutnih, bilo na tim društvenim, bilo na političkim ili ličnim iskustvima, a ove godine Iluzija sa tim podnaslovom Buđenje oslanja se na trenutne društvene okolnosti i na studentske proteste koji simbolizuju buđenje svesti, otpora i neku želju za istinom. Jako plemenito, a izložba Iluzija pod naslov Buđenje činit će radovi umetnika likovnih i primenjenih umetnosti koji putuju negde taj put od unutrašnjeg do spoljašnjeg buđenja. Mnogo je lepo rečeno u najavi izložbe, odnosno od individualnog do kolektivnog. Šta tu sve može da čini jedan prikaz umetnički? Naletala sam Izvini što sam te prekinjala. Ja lično ne volim preterano da objašnjavam te teme, zato što time smatram da se malo ograničavaju
umetnici, volimo da oni puste maštinu na volju i da nam prikažu kako su oni doživjeli tu temu. A zaista iluzija može značiti mnogo toga i naravno buđenje. Znači možemo da se uhvatimo i objasnimo iluziju bez tog buđenja, može da se objasni tema obe reči zajedno, kako ko doživljava, ili samo da bude akcenat na tom buđenju. To sad već prepuštamo umetnicima. Zaista fantastično, ali tu je bilo još nekih reči koje mogu i tekako da budu inspirativne umetnicima. Magla, nepravda, iskrivljena slika, laž, zaista svašta. Dakle, pozvani su da se prijave na konkurs i da svojim radom na neki način objasni široj javnosti kako umetnost uopšte može razotkriti iluzije. Svašta nešto tu jeste kao inspiracija. Šta nas sprečava da vidimo stvarnost onakvom kakva jeste, kažu u konkursu. Kako umetnost može razotkriti iluzije kojima smo okruženi. Pričamo još sa Anom Marinović, samo da uvedemo u popodne, jer divno je to udruženje Kreativna fabrika i ovaj konkurs kao takav, pa još jedna samostalna izložba. Baš sutra. Ana zapravo izlaže svoje radove sa grupom autora. Katarina Velika, tu. Hoću da zaboravim. Zaista je jako lepo kada neko vreme beležimo umetnošću i zato su upravo ona lica ne samo iza kulisa, već i na samoj pozornici umetnosti jako važna. I baš danas pričamo sa Anom Marinović, divnom, inače lepotom primenjene grafike, atelje grafike i knjiga, a povodom jednog divnog konkursa, inače njene autorske ideje za kolektivno izlaganje na temu iluzija. Pod naslov Buđenje, ovaj konkurs je otvoren do 17. aprila. Nastavljamo dalje priču, se čujemo, draga Anči. Samo ću da te pitam, da li je to suočavanje sa istinom, osim bolnog osjećaja, donosi neki osjećaj oslobođenja, slobode? Naravno, i tome se, kažem sad, ja sam se malo skoncentrisala više na trenutna dešavanja i nadam se da ćemo se, proći ćemo kroz neku bol, ali da ćemo doći do oslobođenja i buđenja. Potpuno razumljivo, ja se takođe nadam, a osim ove postavljene teme, mnogo mi se dopada što je izložba takva da upravo omogućava izlaganje umetnicima, kao što smo rekli na početku, koji nisu članovi Ulusa i Ulupuca. Ipak, rekla si da je konkurs žiriran i u okviru toga bih pitala koliko najpre tim umetnicima znači da takva jedna izložba organizovana od strane udruženja Kreativna fabrika pruži mogućnost da im se dela vide. Jer jedno galerijsko izlaganje nije baš toliko pristupačno, koliko sam razumela. Pa da, što se tiče izlaganja po galerijama, uglavnom su tu umetnici ograničeni, zavisi od galerije do galerije, negde mogu samo članovi Ulusa, negde samo članovi Ulupuca ili jednog i drugog udruženja. Kod nas to nije slučaj. Znači, kao što sam rekla, mogu se prijaviti i studenti koji još uvek studiraju, mogu se prijaviti i amateri. Naravno da im mnogo znači, zato što je to prilika da prikažu to što rade, kao i da ostvare neke kontakte kako među svojim kolegama, tako i recimo prema nekim potencijalnim kupcima, koje isto tako pozivamo na izložbu. Divno, stvarno, baš je lepa ova akcija, udruženje Kreativna fabrika, i to ime mi se isto dopada. Ajde sad da te pitam, ko sve čini žiri? Stručni žiri na ovoj izložbi menja se od izložbe do izložbe. Na ovoj izložbi će biti Saša Janjić, koji je diplomirani istoričar umetnosti, Uglješa Colić, doktor slikarstva, Milana Mitrović, master primenjenih umetnosti i vizualnog dizajna, Igor Marsikić, master primenjenih umetnosti, i moja malenkost, isto master primenjenih umetnosti. Divno, grafičkog dizajna. Htjela bi još nešto da kažem, ako snem, apropo Kreativne fabrike, da ove godine, prošlog meseca, smo napunili 12 godina. Bravo, baš sam htjela da pitam čime se još bavi Kreativna fabrika. Pa uglavnom organizovanjem kulturno-umetničkih događaja i promocijom kako umetnika, tako i njihovog stvaralaštva kroz kolektivne izložbe i samostalne izložbe. Ali tu je bilo i različitih događaja koji su propratni, tipa na prošloj izložbi smo imali i muzički session i čitanje poezije Darka Mitrovića, tako da bude tu, da, bude svega, onako zanimljivo je.
obavezno dođite na naša otvaranja, nikad se ne zna šta će biti. Mi to u hodu. Predivno, mnogo mi se dopada. Jako mi se dopada koncept i potpuno mi liči na Anu Marinović i na ime udruženje Kreativna fabrika. S 12 godina, stvarno svaka čast, ali svaka čast i za ovu ideju konkursa. Iluzija buđenja, dakle za sve umetnike čiji su radovi iz oblasti likovnih primenjenih umetnosti, tehnika, crtež, slika, akvarel, grafika, fotografija, kolaž, digitalni radovi, mozaik, skulptura. Nismo pomenuli da konkurs traje do 17. aprila. I samo da ti pitam kako šalju fotografije radova, pretpostavljam na taj mail Kreativna fabrika udruženje monkey@gmail.com. Da, šalju se po 2 fotografije radova nije taj mail, nego je Kreativna fabrika udruženje @gmail.com, a uslove sve možete detaljno naći na sajtu Ulupuca ili na stranici udruženja Kreativna fabrika na Instagramu i na Facebooku. Predivno, stvarno što pravite taj krug ljudi i omogućavate im i da se mi upoznamo sa njihovim delom, a i kao što kažeš i prodavci i galeristi. Kada smo kod galerije, sledi sada, dakle već sutra 11. aprila još jedna izložba. Ovde si ti u ulozi umetnice, a ne organizatori i žirije, i pored tebe kao autorke su tu i Marina Monet i Uglješa Solić. Tako je. Kakva je to priča sa ovom izložbom koja nosi naziv Portreti? Moje kolege i ja smo se dogovarali da konkurišemo za blog galeriju sa temom portreta. Svako na svoj način je obradio tu temu. Marina završila keramiku, tako ćete imati priliku da vidite i neke njene skulpture i neke digitalne radove. Ja sam digitalne grafike spremila, a Uglješa crteže. Tako da dođite sutra 11. u blog galeriju od 19 časova. Da vidite o čemu se tu radi. Predivno. Blog galerija 11. april, ja zaista mnogo volim tvoje portrete. Imala sam prilike i čast da i budem deo jedne tvoje izložbe, ali stvarno ljudi, ovo su sjajni umetnici, beleže vreme na jedan veoma autentičan način. Radujem se toj izložbi portreta sada, dakle portreti 11. aprila, a obavezno prijavite se za konkurs Iluzija buđenja do 17. aprila. Draga Anči, mnogo ti hvala i što održavaš ovaj svet umetnički, a i eto što smo se čule. Mnogo mi je drago, samo da kažem još da si se setila, da si bila čak i deo postavke. Da, ja čuvam to zaista ovako i u mnogo lepom sećanju, a Boga mi na svoj Facebook strani. Onako divno. Za uvek. Družimo se onda 11. i mnogo ti hvala, lepo se provedite na izložbi Portreti. Hvala puno. Hvala, Kale. Nema na čemu. Biti deo umetničkog sveta je zaista privilegija i treba ga podržati u svakom smislu. Konkurs za kolektivno izlaganje na temu Iluzija buđenja do 17. aprila i obavezno posetite i sutra. Kao što ste čuli, izložbu grupe autora Marine Monet, Ane Marinović i Uglješe Solića u bloku galerija od 19 časova. Mercedes-Benz, Janis Joplin. I like to do a song of great social and political import.